E, doviđenja, kako ste? Zamislite kako je tek meni. Ja sam još jako mlad doživeo sve što se doživeti moglo. I od tad se strašno dosađujem. Sad sam spreman da umrem za ono u što verujem. Ali jebi ga, ne verujem više ni u što. Najjači sam kad je najteže, ali meni ništa nije teško. Umesto da uživam u svom uspehu, meni je žao kad nema više izazova. Umesto da kukam kad propadnem, ja sam postao samo jači i otporniji. Nemojte vi mene pogrešno da shvatite, nisam ja sad neki loš čovek. Ja sve ovo samo previše olako proživljavam. Poslednja stvar koja me još motiviše je izbor kako da završim ovu svoju priču. Ali ni tu nema mnogo dilema. Jedini mogući kraj za lika kao što sam ja je, naravno, jedna apsurdna smrt u nekom apsurdnom savremenom dvoboju. Samo još pravog protivnika da nađem. Ali imam ja jednog prijatelja, koji je u ostalom i vaš prijatelj. E, on je moj sekundant u ovim dobojima. Ali umesto da mi pomaže, on stalno pokušava da me spreči. Kad sam mu se obratio za pomoć, naterao me da prvo odem na lekarski pregled. I lepo me upozorio. Ponesi poklon doktoru i ne zaboravi, tvoje zdravlje je u tvojim rukama. Kad sam mu pomenuo Hipokratovu zakletvu, odgovorio mi je da ona samo nalaže svakom doktoru da savjesno pregleda svakog pacijenta, bez obzira na vrstu viskija koji dobio od njega napoj. Na kraju mi je medicinska sestra sama napisala dijagnozu. Pacijent koji ne zna da doktoru treba doneti poklon je medicinski fenomen. I otkačem. Nisam ni stigao do tog doktora. Kad sam raspisao izbore za prvog protivnika, izdvojila su se dvojica kandidata. Prvi je imao slogan: ne napuštajte me ljudi, ja sam harizmatična ličnost. A drugi: sve ćemo vas silovati, opljačkati i poubijati. Ima li iko bolji politički program? Kad je došlo do glasanja, moj prijatelj se nije dvoumio. Napisao je na glasačkom listiću: ne slažem se sa vama, ali pošto sam tolerantna osoba, dozvolit ću vam mogućnost da se vi složite sa mnom. Oni se nisu složili. Izbori su protiv. A ja sam opet morao da tražim sebi novog protivnika.